Sinti ulazi u one adolescentni period, da kažem tinejdžerski. Godine ima, tako je, to je već predpubertetski period, dobar je za sada, odličan je đak, ide na takmičenje iz matematike, jezike govori perfektno, ne mogu da se žalim, nije zato što je sada moj sin pa ga hvalim. Vrlo sam stroga majka kada je škola u pitanju, sve drugo mu je dozvoljeno. Jedino što je važno u životu, to smo se dogovorili i on to zaista poštuje, to je da izvršava svoje obaveze. Njegova jedina obaveza u životu je škola, za sve drugo pobrinuće se njegova porodica. Sve dok je tako, mi funkcionišemo dobro. Ti jesi samohrana mama, ali imaš veliku podršku. Ali hoću da kažem, upravo sam sad to htio te pitam. Ali sve ide, jesam, ne volim tu reč. Ne volim ovaj, prvo ne sažaljevam sebe, drugo ne volim da me bilo ko drugi sažaljeva, jer nema razloga, a to mi nekako tugaljivo deluje to kad neko kaže samohrana majka. Ja sam veliki borac u životu, veliki fajter, da kažem, tako da ja sam takva bila od malene. Ja možda samo delujem tako nežno i krhko, ali veruj mi, zapravo ja sam sve, samo to nisam. Tako da nisam samohrana majka, o Dušanu brine i njegov otac i tekako. Svaki dan se čujemo, svaki dan zajednički učestvujemo u Dušanovom odrastanju. Upućen je u sve, moj bivši suprug i ja smo fenomenalni drugari, prijatelji za ceo život, čuvamo jedno drugo, mi nismo bračni partneri, nismo jedno za drugo, ali smo roditelji istog deteta. Najveća Dušanova sreća je da se mi volimo, ali i da nije Dušana, mi bi takođe jedno drugo poštovali, jer smo proveli jedan izvestan period zajedno i mene zaista asociraju samo lepe stvari na taj neki bivši period. Znate, kad prođe neko vreme, sve te loše stvari zaboravite. Tako da i moja porodica, naravno, bavi se Dušanom. Dušanu ljubavi ne manjka. Od uvek je od rođenja okružen velikom porodicom, tako da li je kod mene, da li je kod oca, da li je kod ujaka, da li je kod babi ili dede, potpuno je sve jedno. Rekla si da nisi ni krh, ni osoba koja zna da te poljulja nešto. Koliko se danas, ajde u Srbiji i na ovim prostorima, muškarci, dobri muškarci, kvalitetni muškarci, da li se plaše takvih žena? Ja ne volim se prizivu, verujte mi, ja kad pročitam to, muškarci se plaše nas jakih žena. Pa koje su to jake žene? Ja sam jaka za sebe. Prosto, zašto bi se plašio neko da mi priđe? Naravno, ne mogu da budem sa muškarcem koji se osjeća inferiornim u odnosu na mene. To prosto nije prirodno. Niti bi on želao da bude sa mnom, niti bi ja želala da budem sa njim. Ali, jaka sam, prosto sam takva od uvek. Imam tu neku mušku energiju u sebi, borim se za sebe, borim se naravno za svoj posao. Ja sam radnik pregalnik, volim za sebe da kažem. Posvećena sam svom poslu, posvećena sam svojoj porodici, živim zaista povučeno, dostojanstveno, asocijalna sam osoba, asertivna, ali sam zaista lojalna i kao prijatelj i kao partner. Najviše sam naravno posvećena svom sinu i eto. Znači, od sine i poslovnih obaveza nema tog muškarca da ti priđe i da te... Pa ne, ja to nisam rekla. Ja znam što ti pokušavaš da izvučeš iz mene, ali ja nekako pokušavam razgovor da navedem na drugi put. Ima muškaraca, da, ima, postoji neko ko zavređuje moju pažnju i ja sam srećena, zaista ispunjena u svakom segmentu svog života, ali ja smatram da to javnost ne treba da interesuje. Ja sam javna ličnost. Naravno, spremna sam na kritiku, spremna sam na pohvalu, znam da ne mogu svakome da se dopadnem, niti želim da se svakome dopadnem, to je prosto prirodno, ni meni se svako ne dopada, ali neću da ti otkrivam ništa više koja osoba, to nije važno, da. A da li bi te ta osoba, kad bi došlo vreme da te zaprosi, rekla da? Pa znaš šta... rekla bih da, možda sam rekla da, otkud znaš? Pa ne, pa zašto? Ja burmu nisam nosila ni udata kad sam bila. Možda ni vernički prste ne bi nosila. Pa ne, vidi, ne možeš ti tako lako meni da uđeš u trag. To dobro da, moraš dobro da znaš. Pa rekao, šta znam, možda se sad nešto promenilo. Prvi put nije dobro išlo, pa rekao, drugi put da se ispravi. Ne, prvi put je išlo okej, išlo je dobro, ali mora da ide bolje. Svakako. I reci mi, koliko puta se iza tog osmeha krije tuga nekad? Tuga? Pa znaš šta, ja nisam osoba koja se poverava, ne volim da poveravam svoje tajne, ne volim da se žalim svojim prijateljima, svi mi imamo teške momente u životu, nikome nije lako, nikome od nas, svi smo mi i ljudi koji rade i koji imaju mnogo problema i koji su prošli probleme u životu i tek nas i čekaju, ali to ne znači da treba da budem depresivna, anksiozna ili bilo šta slično. Idem kroz život podignute glave, dostojanstveno, nema
nemam razloga ni od koga na ovom svetu da se krijem, nikada nikome nisam loše pomislila niti učinila, svakoga mogu da pogledam u oči, naravno da ja nekad budem i tužna. Kada sam tužna i kada se ne osjećam dobro, volim da se povučem u sebe, moja kuća je moja oaza mira, volim da budem sama sa sobom, da porazgovaram sama sa sobom i nekako tada vodim se intuicijom. Ono što mi moja intuicija nekako kaže, tako i postupam.